I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo rešavati zadatak koji glasi prebaci procenat u decimalan broj. Kako mi prebacujemo procenat u decimalan broj? Prebacujemo na taj način što uzmemo procenat i podelimo ga sa 100. Drugi način kako može to da se uradi je da umjesto da delimo sa 100, samo odredimo gde nam se nalazi decimalna zapeta u našem procentu i tu zapetu pomerimo za dva mesta ulevo. Prvi primjer koji imamo za danas je recimo 20,6%. Dakle, procente prebacujemo u decimalne brojeve tako što taj procenat delimo sa 100. Znači imamo 20,6% podeljeno sa 100, a to će dalje biti jednako. Procenat u stvari ovde ne treba više se piše. Mi delimo sa 100 na taj način što zapetu pomeramo za dva mesta ulevo. Dakle, sada će ta zapeta biti ovde ispred dvojke i dopisat ćemo jednu nulu. Dakle, to će biti ovako nešto, tu zapeta i dopišemo nulu. Dakle, bit će 0,206. U narednim primjerima neću ovako deliti sa 100, nego ću samo zapetu povlačiti, da kažemo, za dva mesta ulevo. Ovde 5% smo imali, znači to je 5%, odnosno broj 5 vam je isto kao da ste napisali 5,0. Znači da kažemo da je kod ove petice ta zapeta i sad tu zapetu pomeramo za dva mesta ulevo. Znači jedno mesto, još jedno i tu ćemo staviti zapetu. A ovde u tim praznim, da kažemo, delovima ćemo upisati 0. Znači to će biti jednako 0,05 u decimalnom broju. Ovde takođe imamo 67%, dakle nama je sada kod ove sedmice zapeta, pa tu zapetu pomeramo za dva mesta ulevo i zapeta će sad biti kod šestice. Dakle, imat ćemo ovakvu situaciju i samo dopišemo nulu, to je dakle 0,67. Sad ovdje imamo 3,75%, tu opet ovu zapetu pomeramo za dva mesta ulevo, jedno mesto, dva, ovdje će biti zapeta, znači imat ćemo situaciju 3,75, pa ćemo ovdje dopisati nulu, stavimo zapetu i takođe jednu nulu, dakle 3,75% je 0,0375. Zatim imamo 40%, to je zapeta kod ove četvorke, pomeramo za dva mesta ulevo, bit će ovde, dakle dobijamo 40, s tim što je ovde ta zapeta, dopišemo nulu, to je 0,40, to može drugačije se napiše kao 0,4, pošto ove nule posle brojeva u decimalnom zarezu ne moramo da pišemo, možemo da ih izostavimo. Sad kad ovde imamo 236%, opet zapeta je ovde, pošto je to kao 236,0, pomeramo za dva mesta ulevo i zapeta će doći ovde. Dakle, to će biti 2,36 i na kraju imamo 100%, opet kod broja 100, to je kao da smo ga napisali 100,0, zapeta nam je tu, pomeramo za dve cifre ulevo i stavljamo ovde zapetu, dakle to će biti 1,00, odnosno nakon ove zapete, ove nule možemo da izostavimo i tu zapetu da izostavimo i to će biti 1. Dakle, u suštini to je to, procenat možemo da prebacimo u decimalan broj na dva načina, tako što ćemo vršiti deljenje tog procenta sa 100, a drugi način je, bukvalno se svodi na ovo isti, da nađemo gde se nalazi zapeta u procentu i da je pomerimo za dva mesta ulevo. To je to za sada, vidimo se u narednom videu, ne zaboravite se pretplatite na naš kanal, pozdrav i sve najbolje!